Što se tiče Mikija, brate, čuo sam se sa Mihajlom, evo, ovo ću se još dotaći ove teme, nešto mi je rekao kao da, pitao sam Mikija kao, brate, zašto ne streamaš? Jer realno, brate, Mihajlo je dosta zarađivo donacija, realno, da se ne lažemo. Sigurno uzimo mesečno 300, 400, 500 hiljada evra, razumeš? I moje donacije. I pitao sam ga što ne streama, nešto je rekao da... Šta mi je beše rekao, brate, da se stidi nešto, nemam pojma, brate, stvarno. Znači, ono, ja ću stati na stranu Mihajla Madića, znači, zvaću ga ovih dana, da mu kažem da krene da streamuje, ali što se tiče mojih live-ova, mislim da nema potrebe da provlačim Mihajla Madića. No hate, znači, veliki pozdrav za Mikija, stvarno, još jednom hvala puno što me je ugostio njegov ćale i sve super, ali, brate, mislim da u mojim streamovima samo devojke će biti ono, Naomi TV, neki likovi. Mislim, veliki pozdrav za Mihajla, možda naš, ono, jebi ga. Tako da, eto, to je to, brate moji. Nagovorit ću ga da krene da opet streama, nagovorit ću ga, brate, staću na njegovu stranu, ono, šta znam.